Zdravo, ja sam Vanja, do pre par nedelja planinar pripravnik. Gledajte emisiju sa Vanjom u planine. Ove sezone mogli ste da pratite moj razvoj kao planinara pripravnika. Postala sam hrabrija, odlučnija, imam više kondicije, a sve je to vrh brega koji se zove umetnost planinarenja. Vreme je za specijal u kome želim da se zajedno podsjetimo važnih trenutaka koji su obeležili emitovane epizode. Sve je počelo jednog hladnog januarskog dana u cik zore. Nismo imali pojma u šta se upuštamo. Evo nas na železničkoj stanici u Čačku i stvarno je rano, jutro, nema još ni 7 sati i krećemo na našu prvu planinarsku tur. Ja sam stvarno veoma uzbuđena jer ovo je i prva vožnja vozom posle, ne znam ja, možda posle nekih ranih 90-ih godina. Evo da vidimo šta nas očekuje. Ja se sve vrijeme pitam šta je meni ovo trebalo. Još 50-ak metara. Izuzetno oštar uspon. Jedan od najtežih uspona koji sam ja doživjela. Au, pa ovo je nestvarno. Jedva hodam i da me nije strah da ostanem sama, pustila bi ja njih, ali me je strah pa moram da ih stignem. Jaoj, mravi! Ajde, ajde! Odlična, Vanja, odlična. Fićo! Molim, tu sam! Sačekajte me malo! Mučanj, bravo! Au, kakav pogled! Prelep, evo nas! Svaka planina i vrh je bio novi izazov. Borila sam se sa lošom kondicijom, pogrešnim disanjem i prevelikim usponima. Ipak, koliko god mi je bilo teško, trudila sam se da nastavim dalje i pobedim sebe. Prerast na jelici, prozorče, je bio jedini put kada sam morala da odustanem i priznam poraz. Kasnije smo shvatili da je staza koju smo odabrali bila potpuno pogrešna. Evo ga neki naš prvi cilj, da tako kažem. Ovaj greben planinski i... Greben planinski je deo masiva, kao što si malo pre pomenula, Stijenika, koji je toponim u ovom kraju označava kako ovde planinski greben, tako i predeo u kome se nalazi manastir Stijenik. To su stijeničke stene koje se pružaju u ovom delu ovde. Mogu vam reći da je ovo nešto najozbiljnije od kako sam počela sa planinarenjem. I ako sam planinar pripravnik, ja mislim da se odlično snalazim. Bravo za mene. Dobar, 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 ništa, ništa, ću, okej. Okay. Obu se drži, ovaj je dobar, ovaj se dobra. Pazi, ja ti nema planinara. Ništa, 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 gledam. Ajde, polako, sam polako. Može li? Šta? Da se popne gore. Nemoš. Teško, a? Teško. Procenjuješ da se vratim? Ja mislim da se vratim. Dobro. A vrlo smo blizu. Vrlo smo blizu. Da.
dragi moji. Ja sam se popela skoro pa do ovog prerasta. I ostalo je možda još nekih 30 metara, ali verujte da još uvek nemam hrabrosti za to. U stvari, možda bi se nekako i popela, ali nemam pojma kako bih sišla. A to je onda veći problem nego da se popenju. Nemam nameru da ostanem. Tako da ja, nažalost, ovde odustajem, ali naši planinari nastavljaju da se penju do prerasta. Pa fenomenalno. Vidi se celo Dragačevo, ma kakvo Dragačevo, vidi se pola Srbije. Savršeno. Jeste ono crna stena i vrh od 929 metara. Ovo je možda neki metar niže, ali je ovo pravi pogled i prava stvar doći ovde, popeti se i na ovaj vidikovac i imati ovaj savršen, čaroban pogled na Dragačevo. Jeste ravno Dragačevo, stvarno je ravno. Evo sad se odavde vidi da je ravno. Kažu da lepo vreme prati planinare. I tako je i bilo. A onda su počela zanimljiva meteorološka dešavanja. Imali smo snežnu zimu, rasvetalo proleće i vrele letnje dane. Ali i sneg u maju i pravu oktobarsku kišu u sred jula. Od ulaska u stazu do vrha Breza imamo 7,5 km. Sad je već ozbiljna situacija. Opa! Snimatelji su potpuno mokri, kamere neupotrebljive, kiša i dalje pada i to sve jače i jače. Nikad ne kažu tačno koliko imamo do vrha. I sad kad pitam, malo pre bilo 300 metara, sad je još 15 minuta. Napravit ću ja sebi aplikaciju. Evo ga. Još jedan cilj je postignut. 808 metara nadmorske visine. Koliko je lepa Golija i bogata vodom, sve su ovo golijske reke. I imam sad pravu priliku da se napijem čiste vode iz rečice. Ne pamtim da sam to u životu uradila. Au, kako je hladna voda. Prelepa. Prelepa hladna voda. Evo nas, profesore, na ovoj predivnoj planini. Za ovih nekih 2 km smo mogli da vidimo svu njenu lepotu, a koliko toga još ima da se vidi. Pa evo, to ćemo i da vidimo na kraju krajeva, da ne pričamo, a i ne možemo ni da pričamo. A evo, nailazimo na tragove Vuka i Vučice.
Vidite ovde na tragu. Vuk i Vučica. Jeste, evo ovi manji su mm-hmm. Vučice, a ove velike, velike stope su Vuka. Naićemo i sigurno ukoliko budemo imali snege tamo i na tragove medveda, jer ovde medvedi su domaće životinje. Domaće životinje su medvedi. Pa to bi bilo lepo da naši snimatelji snime i ja da ih vidim, ali negde iz daljine, ne moraju baš da nam prilazi blizu. Kažem, domaće životinje, pitome. Da. Možeš da ih pomiluješ bez problema, kažeš kako si, šta radiš. Dobar dan, kako ste mi vama došli u goste. Nalazim se na Via Ferrati, na stazi prema Ostrvici. Krenite sa Vanjom u planine. Evo, odmah na početku, ja sam sve pogrešno uradila, ali dobro, zato sam i ovde da naučim kako treba. Znači, ono što sam ja pričala da se mi držimo za sajlo, to tako ne treba. Jednostavno, ovi karabineri treba da budu ispred mene, znači, a rukama se držimo za čvrste, onako da vidimo da je taj čvrsti deo stene i penjamo se tako, praktično tako što se držimo samo za stenu, ne za neke, da vidimo ako ima neko drvce koje nam se učini, jedino ako je čvrsto drvo, ako znamo da, ako zapravo pretpostavimo i procenimo da je to čvrsto drvo, možemo se hvatamo za drvo, ali generalno se hvata ovako za čvrste delove stene. Karabineri znači idu ispred nas, ne držimo se za sajle, znači evo, da naučim i ja nešto novo. Ali nemojte mi zameriti, ja sam tek danas prvi dan ovde i učim, a i vi ćete sa mnom sve to da naučite. I ono što je jako bitno, ne smije mnogo da se viče i da se vodi računa da prosto gde gazimo, da slučajno neki kamen ne odvalimo zbog naravno penjača koji su tu iza nas. Znači tiho, veoma koncentrisano i idemo prema vrhu. Evo, ovaj pogled gde se vidi i Ovčar i Kablar i Vujan i još mnogo planina, stvarno vredi odavde videti. Ono što bih izdvojila u ovom specijalu su susreti sa najstarijim i najmlađim planinarima. Naši planinari su nam rekli da je ovde na ovoj stazi planinarskoj prema vrhu Orovice i naš drugar planinar koga zovu Vojvoda, inače Bogosav Bojović je ime. E, dobar dan Bogosave, dobar dan Vojvodo. Evo nas kod vas, vi ste najstariji planinar. Ja sam, ima još jedan koji je već u domu, koji je stariji od mene. On je u domu na Voždovcu. Vi imate koliko godina? Ja sam ušao, ja imam 88 i pol godina. Ušao sam 89. Vi izgledate odlično, što bi rekli, za svoje godine. Zazvali sam da mama mi to, da im to kažem. Ja sam vojni osiguranik. Aha. Ja se godišnje kontrolišem na VMA kod 5-6 specijalista. To je uglavnom preventivno. Ja nemam probleme nikakve. Ja nemam nikakvu terapiju. A ovaj, doktorke su, uglavnom su to doktorke. I kad ja uđem, kažu sa koje si planine došao. A kad sam došao sa Olimpa pre 3 godine, ustala je doktorka, ustala je pa me pozdravila. I kaže ovako, vama i ne treba nikakva terapija zbog vaše vitalnosti, ali kada i da vam treba, VMA vam ne može dati takvu terapiju kakvu imate u planinarima. Je vam jasno? Odakle ste vi? Iz Beograda. Kako se zovete?
Meni je najbitnije kako se dečko zove. Mijat. Mijat, a vas dvoje? Milan. I Anita. Iz Beograda ste danas došli da se ovako kao jedna divna mala, mlada porodica popnete na vrh planine Bobije. Da. Jeste. Vam naporno? Nije nam bilo naporno, došli smo da bi upravo njega popeli gore. Ovo mu je sad druga ili treća akcija već. Šta to pričate, on već ima tri akcije. Jeste, jeste. Tako da ovo su akcije koje on sada sa nama zajedno penje, a ja se nadam da će uskoro i kad prohoda da i sam to izvodi. Jeste vi bili planinari i pre nego što se rodio Mija? Da. Jesmo, bili smo planinari. Mi smo se upoznali u planinarskom domu na Zlatiboru. Pa to je divno. Dakle, planinarenje je način života, način da upoznate sebi srodnu dušu, tako je. Da dobijete dete i da sa porodicom divnom razvijate tu ljubav prema prirodi, prema planinarenju i prema ovim lepotama naše zemlje i čitavog regiona. Jeste, jeste. Ma vi ste divni i sigurna sam da će naši gledalci koji još do sada nisu krenuli, krenuti vašim stopama. Hvala. Hvala, vidimo se na nekoj drugoj planini. Naravno, i gledajte emisiju sa Vanjom u planine. Uvek, uvek. E, odlično. Moje najčešće pitanje koje sam postavljala učiteljima je bilo vrlo naivno i naučila sam. Nikad se ne postavlja koliko još ima do vrha. Ovdje smo trenutno na nekih možda 400-450 metara nadmorske visine. Pa tako. Očekuje nas uspon od? Pa uspon je baš strm, ali kratak. Tako da ćemo, ja mislim da se stotinak metara samo ćemo... taj prvi uspon, da napravimo razliku, posle toga idemo dalje, još veći. Još veći uspon. Vidite vi, dragi moji, kako su ovi planinari iskusni. Kad god ih pitam koliko ima do kraja, nikada mi ne kažu tačnu informaciju. Pa onda ja vama kažem, imamo još 5 km, ono ispadne da imamo još 7 km. Ili kolika je razlika nadmorske visine, 100 metara, ali posle imamo još 100 metara. I tako otprilike pa, nekih 500-600 metara visinske razlike. Mi smo tu kao ovi... stari planinarski buk. Kao ribari, kao pecaroši. I oni malo imaju tu diferencije i mi. Jer neki put kad ide se recimo 25 km, kad kaže čovjeku 25, on što kažu neće da ide, onda kažemo 22-23 km, tu je to negdje. Moram da vam kažem da se stvarno sad borim sa samom sobom da nestanem i da kažem ajte vi, stići ću vas ja. Žiko. 15 minuta. Opet je 15 minuta. Što to? Kao one dve nedelje. Ovdje piše mučanj 500 metara, je li tako? Pa, ajde, nije baš 500. Dobro. Nije 500, ima 504,9 otprilike. Odlično, 504,9 metara dugačka. Koliko imamo još otprilike do vrha? Ja ću da zapušim uši, a vi zbog gledalaca kažete koliko još ima. Pa pošto sam ja matematičar, još da postavim ovako, prošli smo 40% puta, pa nek računaju. Kuku, meni pročitak sa ustana, tek 40% puta. Znači šta nas još čeka, isto ovako uspon? Pa ima uspona, ima i silozaka, za utehu. Pa ako je za utehu to što sve sviđa, moramo to nije, da je dokradio. Baš tako. Dobro, da se odmorimo mi ovdje, malo dužu pauzu da napravimo. Baš. Obavezno. Koliko nas još čeka? Uzbrdo. Prošli smo otprilike pola puta. Pola puta, još pola. Da se odmorimo i da se ovdje ispozdaljamo skroz. Vrh Šiljak, 1,01 km, 35 minuta koliko ja vidim da gori. Nema još mnogo. Idemo.
Iz nedelje u nedelju imali smo zanimljive susrete sa ljudima, ali i životinjama. Evo ga konj! E, ja kao neko dete se iznenadim. Dragi naši gledaoci, stolovi su najpoznatiji po divljim konjima. I evo ga jedan baš nama u susret krenuo. Vanja, izvini, divlji konji ne postoje. Ovo su konji, slobodni konji, koje su vlasnici pustili da slobodno po planinama se sami hrane, sami snalaze. Svi oni imaju svoje vlasnike, svi su oni čipovani, nijedan od njih nije divlji. Aha, eto da nešto saznamo. Lepo zvuči divlji konji, ali nije baš sve onako kako zvuči. Obično su zimi u većim grupama zbog straha od... divljih životinja. Da. A zimi su, leti su, evo ga, ovaj je šef, ovaj je glavni. Ovaj je glavni, ide prema nama pravo. Pa gde si lepi? Sada sam ja ponela šargarepu. Aha, sad ćemo da ga hranimo šargarepom. Kako se sad ponašati, Rado? Jel neće pa, da nas... Oni treba paziti da im ne prilazi se sa zadnje strane. I ako su u krdu, u svakom krdu veliki postoji zaštitnik koji štiti svoje krdo. I onda on ako oseti da mu je krdo, ako ugroženo, pretpostavi da mu je krdo ugroženo, on onda može da reaguje. I treba biti sa njima vrlo oprezan. I, ali su u suštini smetani. Ali on poziv, šargarepu i da... Da probam sa šargarepom. Probajte, ja, ovo je prvi put u životu da prilazim ovako blizu ovoj lepoj životinji. Da li ćeš da uzmeš? Juj, da, da. Lepi! Lep si mnogo. Hoćeš još? Lepo je, jel da? Predivno. Dosta njemu, možeš još neki biti. Da. Evo, još jedan za tebe i dosta. Ajde, opa! Baš si lep. Evo ih dole. Da su ono kobile. Da, da. To su njegovo krdo. To je njegov harem. Njegov harem. Jao, je li ono ždebe? A nije, nego samo se ne vidi. Da, prelepi su. I ovaj glavni tata nas je doveo do krda. A znate zbog čega? Da nam pokaže prinovu. Evo imamo baš ogromnu čast da snimimo i ovo krdo i jedno ždrebe. Gde si lepi? Evo ga ždrebence, vidite? Jedno muško ždrebe izgleda. Jo mali, joj što si hladak. Ej, ajde. Vidi ga. Koliko su lepi, ovo je pravo uživanje. Zamislite koliko je njima lepo ovako da lutaju sami u divljini predivno. Uspon, uspon, nastavljamo uspon. Umorio se Ači, a on ima pogon na sva četiri. A bolj ćemo pauzu uskoro za njega, ne znam. Da. Ajmo vas. Upravo mi je put prešao poskok. Ušao je u panju. Teško meni. Šta slobodno, gde ću sad? Joj. Ma metar, majke mi rođe. Ja sam prošao, on je onda izašao. Jušao u panj, onda ovaj što leži. Prošle nas troje, on se nije javio. Joj, kako mi je prešao put. Ja sam ne paši puno ljudi. Nije čuo da dolazi. Onda je... Došao da ga snimimo. Baš mu hvala. Prošla sam toliko toga od kada se bavim planinarenjem i svesna sam da sam potpuno drugačija osoba. Sasvim drugačije gledam i na život, a to sam želela da prenesem i vama i da vas pozovem da krenete u planine, jer planine zovu. Dok sam ja skidala jaknu, planinari su već odmakli, sigurno su na jedno možda 100 metara, uglavnom ih ne vidim. I moram da priznam da mi je onako malo, sa ovom
maglom i grmljavinom jeza me uhvatila. Sigurna sam u tom smislu što vidim dobro je obeležena staza, dobro je markacija, ali baš ne volim da budem sama u planini. Evo, ovo je sad alkohol, ajte. Ah, dobro, dobro, dobro. A ja sam već i potpuno znojava i kosa mi je mokra. I sva sam izgrebana i pala sam i raskrvarila se. Ali moram da vam kažem da je ovo nešto što se pamti i što stvarno treba doživeti. Ovaj prirodni dar i čarobna lepota. Još uvek neuništena, već ona iskonska lepota planine Golije. I nije uopšte čudo što Goliju smatraju za najlepšu planinu Srbije. Predivno. Noge su mi umorne, mišići su umorni. Ali evo sad kako vidim vrh kao da se energija vraća i da ovaj rtanj stvarno deluje i nekako me nosi ta energija prema vrhu. A najvažnije je postaviti sebi cilj. Kad postavite cilj i ako ste uporni, date sve od sebe i sa ljubavlju radite to što radite, ma nema šanse da ne uspijete. Stigli smo do kraja još jedne epizode. Verujem da ste uživali u našem specijalu. Budite uz nas i naredne nedelje i gledajte emisiju Sa Vanjom u planine. Thank you.